Sad ćemo vidjeti kada ja... A on ili će ga određu kada će da se sreće tamo. Sad se ti... Živa ne prođe da nije njiva. Evo. Prelepo. Mima, srećan rođendan Ivana još jednom tebi i tvojoj mami. Sanja, ćeš mi dati nož? E, Sanjica, ja ću mene sad. Realno, ne moramo ništa da pravimo. Da, koliko? Čekajte, polako samo. Da. Evo, srećan, dajde ja ću. Meni se, ali ja ne volim. Ne znam, ja ću ovo sad. E, pa ne znam, prošutite. Ok, ja ću onda da ću se. Molim se, ko tebi je Sanja iz manjena. Majke ti. Ne znam. Ja ću slatko. Neno, nađi nož samo. Ugasili su šporet. Ugasili su šporet. Da uzmemo ovo. Ništa, pa onda ćemo da ostavimo ovo za okra tanjiru. Kesu i stavimo. Meni su lepše nego sad. Milano godina. Ne znam, brate. Daj za mimo. Mogu da sučam sve? Može, može. Daj ovamo u stavu torču. Neću ovako za lice i mene. Ili ubaciti za sve klepsko. Šporec u gaći šta će jest. For me and lux. Ovo ćemo da jedemo. Mima, gde je? Evo ovdje. Marijana je završila. Evo Milica seče. Evo čekaj prvo. Sačekaj mi, evo mamu. Evo samo. U te slane torte, ljudi. Ljudi! Da. Ajde, slušajte. Evo samo sebe da seče. Nemojte da trpati. Ajde, slušajte. Ajde, nevera. Stari, pa nemam ja. Daj meni jedno šak. Evo, idemo redom, idemo sada... Lako, brate. Ajde, ja ću onda... Šta da ti ja isečem? Neće, svak ima svoj nož. Dođi, Denis. Ja sad vraćam nož. Dobro. Ne možeš to tebi još sečem, ne veri. Ideš po nož i sečeš sebi. Dođi, Irma, ajde, čekaj. A šta je ovo je torku? Da li je meni? Ne, urmi svaki po parči. Vidi koliko sebi vadi. Šta je to? Matura, evo tebi ovo. Šta da pogledaš? Nemo da se... Da, meni je ovako. Oliver Kurac, gledaj u svoj tanji. Ajde, gledaj, jadna. Ajde. Denis. Nož, Nevena. Ovako po mače ne vade, meni neće da izjeku. Vidi, pa evo ti seci ti u čoče. Pa evo ti, evo Matej, evo ti Matej. Evo još Matej. Evo, ja ćeš malo. Evo ti, vratim mi koš mi dao. Da. Moram ovo da vratim Neveni, daj ovo Nevenu. Ja nisam uzao ti sveće. Evo ti. Pogužu ti izgleda sad. Kako ti govno čoveka, ti treba crkneš. Nevena, Mima, dođi da mi pomogneš. Jebo te, nemoj mi sjećeš ništa, uzmi, ajde, jebi se. Jebe, mrš jebem te usta, mrš jebem te usta, talava, da bude crkla, bre. Mrš jebem te usta, da bude crkla. Mrš me tamo, bre. Šta, evo ti, evo ti ovo nosi. Mrš tamo, bre. Stavi ispod, mrš tamo, da bude crkla, jebem te usta, bre. Samo stavi ovaj u kestu. Kaka džuki, sve mirno, molim te. Broje, dalo ga, jebe vam sve, da vam jebem. Šta, moram ja to što je krevet, molim te. Ovaj. Sad probite na spavanju, bre. Drži, vidiš. Maša, i ti Miljana da jedete to. Kjela treba ubiti me. Ustavi jedno pače meni. Pa nemo, sad dam Mihiću i to je to. Ne treba meni ništa. Nećeš? Ne, ne, samo nek samo... Jedi, jebo te, isteklam sam ti. Samo vi uzimajte, samo vi uzimajte. Isteklam sam za tebe. Sad glumi neće. Samo glumi neće. Ne gubi se, daj vamo. Svaka kak. Uzim, pa što su drugi volje? Evo ti. Pa zato sram ih bilo, bre. Nisi lupa. Sve kako je bezobrazna, jel? Viki, daj da ti ovo odmah sklonim negde. Stavi tu, ne smo nikoga. Okej, budi tu onda. Ja idem po tanjer za slatku. A Nevena, koju ćeš tortu? Mensure, mi ćemo ovu drugu sa zlatnim. Danja, šta je ovo? Ajde, polako, čekaj, šest. Čekaj, Sanja mi uleće ovde kao da će neko donese ovoliku tortu. Ja stojim ovde gde sečemo, ona uleće ovde kao da će neko donese ovoliku tortu. Pa to možda ti tako mi se čini. Pa ne, ne vidim. Isto kao kad bi ja sam stala ovako ispred tebe. Ne kapiram, neće niko da donese.